Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Za danas konačno imamo novi tematski video, to jest prvi tematski video u 2017. Želim da vam poželim sve što se može lepo poželjeti za praznike, da budete srećni, da imate puno zdravlja, ljubavi i svega. Ja sam tu danas da vam snimim video koji je mene jako inspirisalo, to jest poruka koja me jako inspirisala. Naime, za novu godinu, znate svi da sam bila u Barceloni, bila sam na putovanju i ne znam, mislim, sada kad gledam s ove strane ispalo je izuzetno pametno, ali tada kada sam dobila ponudu nisam bila sigurna da li otići, ali polako. Uglavnom, krenut ću vam priču, samo ću reći da je ovo izuzetno jedan, ne mogu da kažem, bitan video za mene, ali poslednje vreme jeste. Tako da, mogli bismo da krenemo nove video, ja ću vam danas pričati o temi otimanje. Naime, za novogodišnju noć, to je 31. uveče, nam je Mira, možda je znate iz vlogova, to je jedna predivna žena koju ja mnogo volim i poštujem. Imamo neki grupni chat i tu nam je Mira poslala poruku, sliku jednu, koju ću vam ostaviti sada. I pročitala vam je to. Da vas uvedem u priču, ja sam pre odlaska na ovo putovanje nisam baš bila najbolje. U smislu, izdešavale su mi se privatno neke stvari koje su se dešavale od kraja novembra, pa sve. Kad krene jedna loša stvar, desi se još pet. I nisam baš bila sva svoja. Snimala sam ja i vlogmas i sve je to išlo super, nastup i vlogmas, ali prosto nije to bilo to. Ja sam se u Beogradu osjećala kao da nisam u svom gradu, nisam se osjećala uopšte kao da sam u svojoj koži. Naprimer, to putovanje kada smo otišli u Zagreb, pre toga sam bila bukvalno ono plakala po ceo dan. Otišli smo u Zagreb, meni je bilo super, kad smo se vratili u Beograd, ja sam ponovo počela isto. I to moralo se prekine, zato što je to postalo nepodnošljivo više meni. I onda sam dobila ponudu za to putovanje u Barcelonu, za koje sam bila izuzetno skeptična, zato što ja volim novu godinu da provodim sa svojim društvom, svojim prijateljima. I pre toga sam imala puno dogovora, trebalo je idem sa Lorinu u neku kafanu, trebalo je svašta nešto. Ali u jednom trenutku sam rekla, presekla, rekla sam samo i sebi, ok, ako ostaneš u Beogradu, samo ćeš nastaviti da smizdeš u sobi i to je to. A ako odeš negde, doći ćeš samo i sebi i ostaće ti lakše. I tu sam se nećkala vamo tamo, rekao, ajde zbog mame, nebitno, dovodim i nju, vidjet ćemo i ajde, odlučim ja i prihvatim ponudu. I odem ja na to putovanje. Kako sam sela, bukvalno sam jedva čakala da odem, zato što mi je bukvalno bilo samo ne želim da budem u Beogradu, nego da budem negde drugde, gde me niko ne zna, gde nema šanse da vidim neke određene ljude. I odem ja na to putovanje. I sad, prvih par dana, ja sam bila u fazonu full, nisam u Beogradu, meni je vrh, do 31. 31. kad je bio doček nove godine, ja sam se smorala, sam bukvalno počela da plačem što nisam sa mojima, što su svi oni tamo, Lorina, Ana, Mateja, cijela ekipa, samo ja nisam. I onda sam se izuzetno smorila, dok nam Mira nije poslala ovu poruku. Čitat ću vam deo po deo, pa ću polako da objašnjam što mislim o čemu. Kaže, moraš prvo da se otneš, da te svi izgube, niko da te nema, moraš od svakoga da odeš da bi sebi oprostio što si otišao, što te nigde nema, što nisi tamo gde si potreban. Ajde, tu ćemo da zastanemo. I sad, ja čitam poruku i razmišljam sebi u glavi. Ok, otišla si za novu godinu, svi su ti bili u Beogradu, a ti si otišla da bi prosto od sebe očistila. Moraš da odeš i da budeš sam i da vidiš ko si i da onda sebi oprostiš što si, što jesi i da oprostiš sebi što nisi, sve ono što si želela da budeš. Sad ne bih da ulazim u svoju privatnost, ali ja u svojoj glavi sam samo onako, samo mi je išla jedna po jedna stvar. I tako onda da se vratiš da daš onima, da se daš onima koji su ti oprostili što si otišao, koji su ti oprostili što nisi ono što su htjeli da postaneš i koji su te prihvatili onako kakav si sada. Kada sam se vratila u Beograd, to je poslednjih par dana, kad sam trebala se vratim, bukvalno sam se svaki dan čula sa Anom, sa Lorin, uopšte za doček, ja sam mislila ću oni svi biti ljuti na mene što nisam tu, ne, nisu svima, svi su bili u fazonu nedostaješ nam, hvališ nam. I tu sam rešila svoj problem da mi je Beograd grad gde se osjećam loše. Nekako, ovaj video je dosta nepovezan, to vidim, ali prosto nisam smišljala kako ću ga snimam, nego sam rekla sela i rekao ajde snimamo. I nekako, kada sam pročitala sve ovo, bila sam u fazonu, ok, dobro, otišla sam, trebalo je da budem u Beogradu, nova godina je, da je završim sa svojim prijateljima, nisam je završila sa svojim prijateljima, otišla sam da vidim kako ću reagovati na to što sam otišla,
Pročistila sam se od svega. Koliko god ja kad sam došla ovde, naravno, moja sećanja se vraćaju na te neke stvari, ali prosto mnogo mi je lakše. Tako da, ne znam ko je ovo napisao, samo želim da se ovim putem izuzetno zahvalim Mirjani Vladisavljević, koja mi je bukvalno otvorila oči ovom porukom, koliko god da ovo, to sad vam izgleda čudno. Verujte mi, ljudi koji su upućeni, ja se izvinjavam, u moj život će izuzetno razumjeti o čemu pričam. I nekako, poenta ovog videa je da, što kažeš, otimanje. Da i kada se odete od ljudi s kojima treba da budete, ako odete od njih, oni koji zaista vas vole i oni koji ma zaista značite takvi kakvi jeste, oni će ostati tu i razumet će to. Kao što su moji razumeli što nisam bila Novu godinu sa njima, iako smo se dogovorili, iako je trebalo da budem na Novu godinu sa njima, iz razloga zato što sam morala da odem da prosto meni bude lakše. Druga stvar o kojoj sam žela da pričam, definitivno bi bilo da shvatiš ko si, šta si i šta želiš od sebe. Kao što znate, ovoj pesmi vam nisam pričala puno, zato što je došla u jednom izuzetno čudnom trenutku i sve se izdešavalo izuzetno brzo. Naime, kada se dešavao ceo taj haos, da ga tako nazovemo, ne bih da spominjem ništa mojih privatnih stvari, mene je stigla poruka, to jest na fejsu od tog dečka s kojim radim pesmu, stigla mi je pesma. Ja sam nešto, kao što je ova pesma, tražila jako dugo, s takvim tekstom, takvim ritmom, takvom muzikom. Znači, kada sam je poslušala, bukvalno sam bila u fazonu, ok, ovo mi treba u životu, ovo je moje i ovo ne dam nikome. I bukvalno mi smo odlučili za pesmu u roku od nedelju dana, jer sam ja bila po raznim studijima, gledala svašta nešto, ali ništa mi se toliko nije dopalo na prvu loptu. Bukvalno smo odlučili u pesmu u roku od nedelju dana i sad idem za dva dana da snimim prvi demo, da čujemo mene, kako će to zvučati. Ali nekako ta pesma koju sad, na primjer, snimam, mi je malo odbacila od cijele situacije, vratila me u život. Taj ceo tekst pesme koji ćete čuti vrlo podsjeća na mene i to ćete razumeti samo polako. Sama sebi dovoljna, kao što kaže moja pesma, tako sam ja sama sebi dovoljna. Uglavnom, da, shvatila sam što želim od YouTube-a, shvatila sam što želim od muzike, shvatila sam da želim da povežem sve ovo zajedno, da želim prosto od sebe da napravim ono što želim već dugo, dugo, dugo vremena, samo što to nikako nije moglo da se izvede. Prva pesma nije bila kod mene na kanalu, to nije mogla da se poveže zajedno, ja nisam razmišljala o tome da želim da povežem muziku i YouTube, sada želim da povežem to sve, ali neću više o pesmi pričati ništa, bit će puno iznenađenja samo kada pesma izađe. Sljedeća stvar koju sam žela da pričam, koju sam ja skapirala iz ove poruke, tj. Slike, to je da moraš da oprostiš sebi, tj. Nova godina je i mi sa novom godinom svi moramo da oprostimo sebi sve što smo radili u prošlosti i sve što i ljudima koji su nam počinili zlo u prošlosti. Ja sebi neke stvari nisam mogla da pređem preko tih stvari, opterećivala sam se, to mi je bukvalno bilo po ceo dan, sam mislila samo o tome, mislila sam o tome što su mi neke osobe uradile, baš sam bila ono u užastanju i onda sam samo sela to večer oko 31. Ok, sad ispijem piće u ponoć i završavam sa nekim stvarima, završavam sa nekim ljudima u mom životu, uopšte više neke ljude nikada više neću spomenuti, niti će moći više uopšte da dotaknu i dođu do mene, ali sam im oprostila. Oprostila sam im zato što ulazimo u novu godinu, to jest već smo ušli u novu godinu, zato što nam ne trebaju loše stvari iz stare godine, jer to ne vodi ničemu. Ponovo ćete se samo sećati istih stvari, a svi smo mi ljudi, ljudski je praštati, tako da da, treba da oprostimo i ljudima koji su nam naneli jako veliko zlo u prošlosti. I sad idemo na poslednji deo ovog, ne znam ni šta je ovo, poruka, citat, nebitno. To je i kada se, mislim, da ga prepričam, i kada se vratiš, vidjet ćeš ko će da te dočeka, ko će da te prihvati takvu. Bukvalno kada sam se vratila, znači ja dolazim oko 4 ujutru, odmah sam se čula sa Đuđom, odmah kako sam ustala ujutru me zvala Ana i odmah sam se čula s najboljim drugim drugom, videla se sa puno njih, Lorin, Vlada, mnogo njih i nekako, ne znam, te ljude u mom životu ne bih mijenjala ni za šta. To je ono kako oni ljudi shvataju i shvatili su na kraju ko sam. Koliko moja Ana je bila protiv cijelog YouTube-a, u smislu nije želela zbog mene. Sada, na primjer, pre neki dan smo pričali na meni, kažete da odeš na Novi Zeland, ja znam da bi nas dva imali isti kontakt kao kad si tu.
Kada tako odeš na par dana u drugu državu, pogotovo kada je nešto bitno, ljudi mogu da prihvate to što jesi i mogu da ne prihvate. Barem što se tiče mene, jer ja dosta sam odsutna i jako mi je žao, to sam pričala i Mili i Ani, što ove godine nisam mogla da im se posvetim više zbog obaveza. To mi je najžalija stvar i zbog tih nekih stvari se previše kajem. Ali onda mi isto Mila odgovorila da je preponosna na mene, da razume sve, da razume da gradim sebe i da mi nikad u životu to ne bi zamerila, tako da kada se tako vratite i vidite brdo ljudi, to jest ne brdo, dosta vam je da imate pet ljudi koji su oko vas sve vreme i kada se vratite vidite da su oni tu, da vas oni podržavaju, vole, da razumeju jako nekad kada je trebalo da budete bitno, niste bili tu, ti ljudi su pravi ljudi za vas i te ljude treba da držite oko sebe. Mislim da sam se malo više prepričala, raspričala. Ovaj video je apsolutno bio nepovezan i mislim da mi sad milijardu jedna stvar šta se desilo, ali o tome nećemo da pričamo. Pouka ovog svega je da svako iz ove poruke koja je meni stigla izvuče nešto u svom životu. Meni je super došlo što je došlo 31. jer sam samo prošla kroz glavu, kroz sve, tačno po delovima toga, sam prošla kroz glavu i bukvalno sam bila u fazonu, ok, ovo ti je za ovo, ovo ti je za ovo, ovo ti je za ono, i sada mi je mnogo lakše. Jedno sam čekala da dođem u Beograd, jer to je moj grad, to je moja najveća ljubav i kako ne voleti moj grad, mislim, ja da ne volim svoj grad. Beograd je definitivno my happy place, tu su, ali ne zbog grada, nego tu su prosto ljudi koje ja volim, do kojih je meni stalo i to ne može da zameni ni Evropa, ni bilo kakve kule, gradovi, prodavnice, to je sve lepo, ali naš grad je naš grad, moj grad je moj grad, ljudi koji su tu i da. To je to. Malo sam se prepričala, ali nema veze. Uglavnom, ljubim vas puno i volim. Nadam se da ste nešto skapirali iz ovog videa. Nadam se da će vam ova slika, kao što je i meni bila, biti poučna, biti... da će vam dati razlog da razmišljate, jer je meni dala i tekako. I to je to za sada. Ljubim vas puno i volim vaša Ruža i vidimo se uskoro. Ćao!